Dobro jutro ljudi, dobrodošli u najnoviji klip. Mi ti puno lava. Ima puno lava. Evo ja ću da započnem ovaj današnji klip. Ne znam kako će našem gostu to da legne, ali verujem da ćemo leći. Vidi lav, evo. Lav, roar. Nema ni veze, evo ja sam rešio da otpočnem ovaj klip ovako. Pre nego što dođe naš čuveni Gagi. Koliko vidite, danas spremamo Gagijev omiljeni doručak. Ja se nadam da Mija neće da ogladni, pošto će nam trebati jedno pola sata, dok sve to pripremimo, dok snimimo i onda svi zajedno da klopamo, da vidimo kako je. Mama spava. Mama pava, kaži. Mama pava. A deda samo što nije stigao da sprema njegov omiljeni doručak. To je tema današnjeg Sikter Kitchena ili ti da. Današnjeg klipa na Sikter Tube-u. Priča tata da. Tako sa drugarima. Priča. Da. A mi inače smo se ovako lepo da. Pokrili. Zato što? Ajde. Zašto smo se pokrili, ljubavi? Zato što? Udara klima. Udara klima, to je čula od nas, pošto evo klima ne radi. Trenutno ugašena je, to je čula od nas, mi stalno pričamo udara klima, pomeramo ono non stop gore. Malo je ovde na nezgodnom mestu, kao što vidite, ali nema vezi. Gledamo da ne udara baš jako kad su velike vrućine, ali opušteno, sve je okej. Okay. Čekamo dedu, deda je otišao da kupi sve namirnice, samo što nije stigao, i bacamo se u spremanje. Ko je došao? Deda kupio za doručak da pravi sve, da jedemo, svi da jedemo, znaš. E vidi šta ti deda kupio, samo što moram ja to da napravim, da spremim i onda svi da jedemo, znaš. A ne možeš odmah da jedeš, možeš da, to ćeš posle kad deda sve to bude spremio. Inače Mija nije mogla da izdrži, ona je jela. Ja sam je već dao, bila je gladna, nisam hteo da rizikujem. Naravno, probat će dedin specijalitet. Evo, može kifle, da probaj kifle ove. Malo, uzmi, da probaš kifle. Uzmi. Puci i sve, bravo, probaj kifle. Kako lepe kiflice, a? Nemoj to sve. Polako. Polako, ljubavi, polako. E tako, bravo. Odlično. Ajde, deda, da vidimo odmah šta si ti to kupio. Evo, ja neki, razne kifle sam bio uzgo, pa jebi ga ovaj. Njeguški vrat, komad. Da. Pa kaže... Zlatkin sir mladi, da. Pa kaže, pečena kuvana ćureća prsa, sveže kifle, meke ko duša, paradajz. A ću da sačekaš da deda spremi da i paprika. Pa da jedemo sve. Važi. E ti tu sediš, tada ti pusti nešto da gledaš i gledaš dedu kako sprema, jel važi? Da. I ako budeš dobra, posle dobiješ nešto mnogo lepo. Da. Važi. Pozdravim se ti Raše. Ćao svima, eto ja sam... Dobri zadatak da danas napravim doručak za porodicu Mirković. Moju princezu. Evo, deda. Sad će deda da spremi najbolji doručak. Inače ja to što budem spremao, inače spremam za sebe i najviše volim da pravim, a to su jaja. A generalno sa čim nečim, da li je to sad, ne znam, s paprikom, s povrćem ili... Vidit ćete, da sad ne pričam. Da, ovako, deda, ništa, ja sam ti tiganj tu spremio, imaš ovu varjaču, imaš ulje, evo da vidite. Budimo mamu. Budimo posle mamu kad napravimo doručak, ljubov. Sad sedimo ovde, gledamo dedu kako sprema doručak, važi? Da. Ako će. Ja ovo skidam, pošto... Ovo, inače, može... Jedno sam se bio udavio. Ostalo mi ovo, znaš. Aha. To... Ovako i sečem. Odlično. Šta je znam. Znaš šta, ovako ću ja... Evo, interesantno, ja tu drugačije sve... Imaš manji nož, možda ti je lakše. A nema veze, mogu sa... Ja, interesantno, ja sve radim, evo ovako, možda manji nož, a nema veze, možda završimo i sa ovaj veliki nož. Dobro.
to izmrli ovako, znači to je može ovako, ni to, ni spodno. No može to na razne načine. Ali meni je slađe ovako. Da, da. A neko se sad plaši kao da da isečem prst. To samo prsta. Iskusni, to ne bi smeli svi da rade. Da je ostavim ovako bez prste, recimo. Evo još ovako. Ovo je rad. Gledaj tu i budi dobro. Vidi ljubav. Deda što sve... A vidi deda šta radi, gledaj. Gledaj, Mimice. Vidi. Kad može da je palimo. Ona je, ona je baš jaka, da znaš. A stavit ću negde na osmicu, a, da ti ne, da ti ne zagori. Kako ti misliš da... Da znaš da je turbo jak. Da. Ovo su prava domaća jaja. Da. Domaće kokoške nabavili smo preko veze. Da. Preko veze, a? Ma da. Ma ti... mogu bi meni nešto preko veze, mi završiš. Završit ću ti. Da. Vidiš šta te sprema. Samo pazi, Miki, tu je pec pec, da znaš. Znaš šta sam trebao? Trebao sam da, ovaj, da sačeka da malo provri, znaš. Nema veze, brzo će ali... to, evo, možda ubrzamo još. Ovaj, to je baš jaka ringla, da znaš. Da. Mnogo jaka. Sad će viš. Volim, pile. Ajde, posle budimo mamu. Dođi tata da ti pusti onu igricu što ti voliš, hoćeš? Ajde, evo, igraj malo, igraj. Sedi, ljubavi, sedi. Tu je tata, odmah iza tebe, ljubavi. Evo, vidim. Ne zna tata da igra, Miki. To ti znaš. Ja sam mislio da, ovaj, pošto paprika ne ide, mislio sam da s paprikom, ali ne može zbog nje, znaš. Onda, pa daj. Papriku ćemo tako da jedemo živo, a? Pa može. Jer je ljuta, a? Ovaj, eto malo sirače, mislim. Da. E, tražio sam peršuna, ali nema, nije bio dobar neki, znaš. Da, da, ma super. Mogu ti reći da, ovaj, ozbiljne mogućnosti kuvarske imaš. Ovaj, jesam paprika ide ovde, ali moramo zbog... Ja obožavam jaja, znači ja stvarno jaja jeo bi cijel život. Razmišljam ovaj, da stavim ili hoćete sa strane da vam ostavim ili sa jajetom, šta ti misliš? Kako ti praviš tvoj omiljeni doručak? Ja volim sve da jedem. E, znaš koji zadatak imamo ti i ja sad? Ovaj, da pripremimo Luni doručak. Onako i da ju serviram u krevet. Pa evo. Ja to je sad challenge. Pa da. Ne, ovdje će biti spreman, ali za Lunu mora ovako da se da probudimo i da... No, no, na... Na izvolite, kažem. Da, to ću ti da. Ipak je trudno. Pa ja, pa naravno. Da. Pa jedan tanjer spremiš za nju. Za nje, da ja dam. Jel? Či malo rovito? Da. Rovito, ne volim baš da je skroz ispečeno. Da. Sad ne znam da... Inače ćemo to da isečemo na udelove i... To je to. Pravo ti kažem, od uve snimamo želju da nas spremi doručak, ali sve je nešto iskrslo, nešto nije moglo. Ne znam se primetio. Da. Ajde više, deda, spremi više taj doručak. Mimi, polako, stepira, bez nervoze, gledaj. Ta ide ovde, a? Nju vraćamo ovde. E. Kapiraš? To je to. Mislim da je ovo gotovo. Znači. Jeste, a? Ne mislim, nego tvrdim da je gotovo. Odlično. Eto, to je to. Ovaj, ajmo da vidimo ovo za Lunu, samo da... Vidi, to ide ovde, to krpimo, Mimo. Ovako, vidi. Kocka ide ovde, ajde. Evo Nina, evo vidi Mija što sad ja tu spremam za mamu i za nas da jedemo. Da, usolio jesi sve, a? Da. Ajde! Mimi, ovde, ljubavi, vidi. Dobro jutro, pre vremena je ustala, mislio sam doručak da joj donesem u krevet. Da. Muž, ko te je to... Ne znam gde je ona igrica što voli, znači ubina. Ja se nešto žurim, čovječe, da mama ne ustane. Sve sam žurio da mama ne ustane. Evo, ovo je za mamu ovo je. Specijalno. Evo ga, dobro, to je za mamu. Jaj. Ja ti se dopada, mama? O, kao u hotelu, splendid. Trudili smo se maksimalno. Možete ovde, slobodno. Jao, što je lepo. Čero, vidi kakav doručak imaš.
da će Mija sada da jede. Mija, znači, Mija je kukala zadnjih 20 minuta, hoće da jede. Ajde, deda, požuri, požuri, deda. Ajde, ljubavi. Ja sam se trudio da što pre, ovaj... Baš lepo izgleda, stvarno. A ti se sviđa? Kao u hotelu. Tu je sve, odlično. Mislim, baš se potrudio da ovo stvarno bude... Sljedeći put praviš jedan neki ozbiljan ručak. Ručak, da, može. Ali, evo sad sam pokazao da stvarno spremam dobar ručak, ali ne znam... Ovo je stvarno baš lepo na oko, mora da se proba, pazi. Je li, Luna? Trudnica kaže 1 do 10. 11. Kaže 11. E, sad, pretarno se. 10 je dovoljno. 11. Znači, samo još da probamo i to je to. Da, spremio sam doručak. Hvala, Gagiša. Luni se dopada, Mija jede. Sad ćemo mi da probamo. Tako da, ali, to. Mislim. Evo i mene. Da probamo čuveno. Čuven Gagijem doručak. Ovo me zanima. Ti voliš larinu ovu malo. Bravo. Eto, drago mi da vam se dopao. Bravo. Onako, bogato. Toliko je dobro da bi sit ovo se pojelo. Da provam ovaj njeguški vrat. Da. Ojiš, dobar izbor. Da provam ovu običnu kiflu. Nešto mi je, a druga možda malo, kifle mi je malo slana. Da, ovo je slana. Ti voliš, a? Savršeno, nema šta. Odlično, sve super. Gagi, hvala ti što si učestvovao u ovom klipu. Nema na čemu. Super, još smo se ovako fino najeli. To je to. Stotku samo spremi i... To je to. Mora baš to. Može 50. Marko, ajde da se cijeli. Nemoj da sad, pa. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste uživali uz ovaj današnji klip. Vidimo se brzo nekom drugom prilikom. Hvala vam. Ćao. Ćao.